Zdravo narode, Ivan je ovde i danas smo u gradu duhova po imenu Almadam. Nedavno smo naručili ovaj stari rokovnik sa eBaya i u njemu piše da je skriveno blago sakriveno ovde negde u blizini. Postoje mnoge legende o ovom mestu, nadam se da ćemo naći nešto vredno. O moj Bože! Ne mogu da dočekam da počnemo. Ali pre nego što počnemo, reći ću vam jednu legendu sa YouTube-a. Kažu da pretplati se dugme donosi dobru sreću. Ako pritisnete pretplati se, imat ćete sreće čitav život. Ali to je samo legenda. Ali šta ako radi? Narode, proverite. Brzo pritisnite pretplati se. Siguran sam da će vam doneti dobru sreću. Odlično, sada idemo u napušteni grad da pronađemo blago. Idemo. Vreme je da uđemo u grad duhova, jako je jezivo. Narode, pogledajte ovo, stigli smo. Tako je jezivo. Hajde da proverimo unutra. Mislim da je ovo bilo kupatilo. Za sada ne izgleda uopšte jezivo. Narode, ali pitanje je gde idemo sledeće? Ne znam, hajde da proverimo u dnevniku. Da. Izgleda jako misteriozno. O, narode, evo je stranica. Ovo je kao nekakav toranj, da li vidite toranj? Onaj toranj. Mislim da je nacrtano onaj toranj. Mislim da je blago tamo. Definitivno idemo. Wow, još jedna napuštena kuća. Wow, vidite, ovde su se možda okupljali ili zajedno jeli. Neko živi ovde. Pogledaj, nekakva škrinja. Nema blaga, nastavimo da istražujemo. Tako smo blizu. Mislim da smo stigli do mesta, narodi, idemo unutra. Mislim da ćemo pronaći blago. Ne mislite da je ovo možda opasno? Možda ne bi trebali unutra. Wow. Čuo sam da su duhovi u ovim starim vilama. Ma daj, Mike, to je samo dečija mašta. Uđemo unutra. Tako je jezivo ovde, narode, pogledajte. Ovo su nekakve rupe ovde. Šta se ovde dešavalo? Možda će ovde biti neki kao trag? A gde je kula? Gde je ulaz u kulu? A šta je? Ko je to? Mike, šta radiš? Uplašio si nas. Samo sam gladan. Šta imamo ovde? Jesi pronašao nešto? Ne, ništa. Onda je vreme za detektor metala. Ništa. Možda je ovde? Ne, nije. Idemo napolje. Da li bi moglo biti blago? Pa da sam ga ja sakrivala, sigurno bi ga sakrila negde tamo na onom brdu. Idemo tamo. Hajde, Hajde. molim te bar nešto. Narode, kaže da je pronašao metal. Pronašli smo blago, bit ćemo bogati. Gde je? Vidi, pronašla sam nešto. Nešto je ovde. Šta, to je samo bila kašika? Kakvo Ima blago. li još nešto? Ne, Ne, to je jedino. Ali mora biti blago ovde negde. Čujem bip. Još jednom se čuje. Blago, Brzo, blago. kopaj, kopaj. Bit ćemo bogati. Čekaj, mislim da vidim nešto veliko. To je samo komad metala. Narode, postarajte se da odgledate video do kraja i saznate da li smo pronašli blago. Siguran sam da smo blizu. Narode, još uvek ništa nismo pronašli ovde. Mislim da je to bila nekakva šala. Blago je sigurno ovde negde. Čekaj. Šta se desilo? Mislim da sam izgubio ključeve od kuće. Ne, moram ih pronaći. Okej, pronaći ćemo, hajde. Baš u pravo vreme, Mike. Gde bi mogli biti, Mike? Bićemo ovde zaglavljeni zauvek. Da li se sećaš da su bili prošli put? Zadnji put kada sam ih imao bilo je tamo kod ulaza. Kod ulaza? To može biti bilo gde. Gde su ključevi? Šta? Ključevi su ovde. Tu su. Kako si ih izgubio? Pronašao si ih? Da, izvoli. Hvala ti Nemoj da puno. ih izgubiš. Uvek držite ključeve na sigurnom i bezbednom mestu. Hej, pogledaj ovo. Da li je to walkie-talkie? I to koji može da snima. Možda ima nešto u njemu. Proverimo. Ono što tražite je udaljeno 100 koraka od zgrade. 100 koraka udaljeno od ulaza. Okej, Idimo do ulaza onda. idemo. Društvo, čekajte me. Okej, stigli smo do ulaza. Hajde sada da izborimo 100 koraka. Okej. Pronaći ćemo 1, blago. 2, 3, 4, 5, 36, 7, 8. Da li je ovo bodljikava žica? Hajde da je ne diramo. Samo da proverim. Ima struje, ali u redu, idemo. Okej, nastavimo.
39, 40, 41, 42, 55, 56. Škorpija! Narode, ne paničite. Smirite se. Nastavimo putovanje. 60, 61, 97, 98, 99, 100. Tu smo. Čekaj, gdje je Mike? Ja ne znam, Mike bio je sa nama. Mike, izađi, ovo je glupa šala. Mike! Mike, šta to radiš? Izbacujem samo pesak iz patike. Bio sam pored vas čitavo vreme. Okej, drago nam je da si se vratio, ali šta god. Pronašli smo mesto blaga. Ovdje je 100. korak. Hajde, iskopaj. Kopaj. Bićemo bogati. Kutija za blago. Wow, ovo može vrediti milione. Duše, izađi. Mislim da ne radi. Možda je skriven neki sok. Ne, Ivane, nemojte da Ovdje je piješ. pesak tu. Ček, to je to, samo smo to našli. Možda je nešto unutra, proveri. Mora biti nešto unutra. Samo pesak. Možda je zlatan pesak. Nije prazno. Wow! Nešto je unutra. Mislim da je ovo druga mapa. Wow! Čekaj, zar nije ovo mapa sela? Da, ovo je mapa čitavog sela. Narode, nema ničega na ovoj mapi. Ona je beskorisna. Možda nije, proverimo sa UV lampom. Hajdemo na mračno mesto da proverimo. Da. Možda postoji nešto na mapi što jednostavno ne možemo da vidimo. Čekaj. Hajde probaj. Okej, šta se desilo? Zaboravio sam baterije. Briljantno, stvarno super, naravno da si ih zaboravio. Sad nikad nećemo pronaći blago. Čekaj. Evo ga, imamo baterije. Okej. Daj ovo. Okej. Dobro. Evo tu je tačka. Mislim da smo pronašli blago. Moguće da to znači blago. Da. Blago! Društvo, mislim da je ona kuća. Idemo tamo. Wow. Mislim da je ovo kuća. Uđimo. Potražimo blago ovdje, ali sve je napunjeno peskom. Kako ćemo pronaći blago ovde? Ovdje ima previše peska. Mislim da ovde nema ništa. Samo jednostavno trošimo vreme. Ali ovo je mesto sa mape. Mora biti ovde. Misli. Čekaj, a šta ako nije dole, već je možda na vrhu? Da, tu je krstić. Na krovu je. Da, idemo na krov. Idemo. Da, idemo na krov. A kako da se popnemo? Ne znam. Okej, potraži. Pa ne znam, možda treba da se popnemo. Sve za blago. Čekaj, da li je to? Eno ga. Tamo je, da. Da. Otvori ga. Uspeli smo. Pronašli smo blago. Marija, pronašli smo blago. Hej, ne mogu da verujem da smo ovo pronašli. Pronašli smo ga. Da. Šta je blago? Pogledaj unutra. O moj Bože, mi smo bogati. Ovo će nam zauvek promeniti živote.